Ljubav, bavim se živinarstvom od 59. godine. Prvi inkubator u Vršcu sam napravio ja i pošao u poljoprivrednu školu. Od tada bavim se živinarstvom da bi zaradio pare, da bi mogao da kupim motocikl. Koliko ljudi u ovoj kafani, Bože se čuje. Dobar dan, ja sam Zoran. Rođen sam ovde, ovo je moja dedovina i pokušavam ovde da napravim neki lep ambijent za sebe i za ljude koji znaju da uživaju u ovom, Moja priča od detinjstva je veoma ovako složena, znači od ranog detinjstva počeo sam da radim, škola mi baš nešto nije išla, kao i svakom drugo u Srbiji, i morao sam početi nekako da se snalazim sam. I prvi moj, znači, zaposlio sam se u 2. oktobru, javno komunalno preduzeće, tu sam radio 10 godina, dok nisam skupio neki dinar i kupio sam prvo svoje stado ovaca. Daj tebe mi srce ostane.